Očigledno je da su istražitelji koji su s vama razgovarali 2004. neprekino insistirali da ubacujete Šešeljevce u svoju izjavu, tako? Jesu oni to insistirali? Pa, dobrim dijelom jesu. A jesu nudili nešto za uzvrat? Pa, znate kako? Za uzvrat, znači, nuđena mi je neka treća zemlja, plaćene su mi ove dnevnice što sam izostao s posla, putni troškovi i tako. A onda su vas slagali u pogledu te treće zemlje, ili tako? Pa, 2000-ta je davno bila, sad je znači prošlo 10 godina i sami vidite da je to istina, ja? Da su vas slagali. Pa vidite da... želeo bi da mi vi kažete, ako istina, jeste slagali su me, znate, da nispadne da sam vam ja iznudio to. Ne, niste vi iznudili. Pa jesu li vas lagali? Pa vidite da jesu. E pa dobro. I onda kad ste shvatili da vas lažu, vi ste se obratili mojim saradnicima i tražili da budete sve dok odani. Jesam li u pravu? U potpunosti.